ovih dana estradni Milja biće bogati za pregršt dobrih pesama koje je iznedrio Grandov peti festival pod nazivom Budi human. Otvorila se i neka nova mesta u prestonici u kojima ćete rado kupovati, a neke od zvezda ekranizovale su nove numere na posebnim mestima. Počinjemo! Jako mi se sviđa i pesma, međutim vreme će pokazati zaista šta je od svega toga dobro i da li će nešto da ostane. Ja sam pobedio one godine sa pesmom Pali svetlo koju se sluša, naravno, ali mnogo veći hit postala pesma od Džeja, koja je osvojila drugo mesto. Ovakvih mesta zaista ima malo i zato je ovo zaista jedan lep kutak. I mislim da je ovo zaista jedno mesto gde i moji drugari, prijatelji, pogotovo estrada može zaista da se oblači na jedan stvarno ekstravagantan način. Ovo je moj poklon našim domaćinima, njihovom kraljevstvom i sučanstvu. No da se eto malo počaste, mislim, sitnica, ali eto lepa, mislim da je jedna lepa torta koja je i vrlo ukusna. Prvo veče Grand festivala pod nazivom Budi human počelo je obećavajuće, što zbog pevača koji su se tom prilikom predstavili, što zbog njihovih pesama koje su već na putu da postanu hitovi za sva vremena. U narednim minutima vidjet ćete šta se sve dešavalo iza grandiozne scene. Veče petog po redu Grand festivala koji ove godine nosi slogan Budi human otpočelo je obećavajuće budući da su se svi učesnici potrudili da zablistaju na sceni. Oči su mi uvijek bile pune suza, zaboravim da je treba da opijem Triler, srce mi lupa jako, drhtim i takve stvari. Večeras ništa. Kao da sam se zezala. Ako mi odeš ti, neću preživeti. Nisam imao potrebe da se takmičim. Samo sam se prijavio zbog pesme i mislim da je pesma pobedila definitivno. Još mi ne daš mira, još te srce bira, ko za inak da te preboli. Na svakom Grandovom festivalu sam učestvovao, a ovo gledam kao obično pojavljivanje, kao snimanje nekog playbacka. Nije do mene, nije do mene, što ovaj osmeh je magne za žene. To sa igračicama se sprema možda nekih nedelju dana, onako baš svako veče uporno. Imamo duge probe, dogovorimo se da probamo 2 sata, ostanemo mnogo duže. Može se dve stanovih ljubavi u meni rodini. Imam momka i devojku iz Pančeva, iz baletske škole u Pančevu. Oni će imati sve vreme balet, će da izvode naravno ples balet. I imat ću buzuki i harmoniku. Ajde, daj mi liter vina, daj mi odmah pet. Što bi Saška Karan rekla, odličan pet. Bili smo peti, izveli smo to što smo ih hteli. One su odlično otpevale. Ljubav i srcu Balkana, pa ima jako puno mojih kolega i naravno konkurencija je velika, ali borit ćemo se. Sve što imam dao sam za lepotu njenu. Da li ušla u 20 najboljih, ja to me ne zanima puno, bitno je da imam neke već pozitivne komentare. Neki od takmičara imali su tremu, te su nam nakon nastupa poverili da nisu baš zadovoljni svojim izvedbama. Mislila sam, bit ću sama, sama ja do sudnjeg dana. Jedan mali detalj nam je izostao, ovaj gornji deo koji treba da se skine u pravom trenutku, nismo uspeli. Donji, gde gore više ženo, pa gde gore više da skidam? Gde da krenem, da ću sve. Život strade kontine. Postoji trema, samistično sam radio muziku i tekst za svoju pesmu i izvodim je i onda je malo veća odgovornost nego inače. Padaj kišo,
nemoj stajati. Da budem iskren, bilo je treme, s obzirom da prvi put nastupam na jednom ovako velikom festivalu. Za ovu grandioznu priliku pojedine dame su izabrale vrlo specifične kreacije, koje su mamile mnogobrojne uzdahe, ali i fotoreportere. Za kraj, budi sve dok da ubija bol. Imam dva onako malo poveća šlica, pa samo možda gledaju da uhvate nešto, ali ja se vešto krijem. Hajde da poludimo. Sama biram garderobu i nekako se najprijatnije osjećam ono što izaberem sama. Kakav čovjek da hva žena, bar kad je prevarena. Ja sam smršala, to je moj struk, nije još ona mera koju bi ja želela da imam, ali nije loše za 28 godina. Super. Zabranjena ljubav, svi su protiv nas. Za ovu priliku me stilizovao. Da li ćete verovati ili ne, moj rođeni otac, da, on je ovu haljinu kupio u prelepoj Turskoj, u Turskoj je uzeo. Ovo veče bilo je i bogato po broju nekadašnjih pobednika različitih muzičkih takmičenja. Teško onom koji suza nema, nije život bez problema. Evo je pjevanje uživo i... Kad malo tremu imaš što se osjeti. Ma šta ti znaš o ljubavi, to je za tebe strana reč. Ja stvarno nikada nisam gledao na ostale pevače kao na konkurenciju, sve su to moje kolege. Ne mogu da mrzim, ni da želim zlom. Dušana Svilara je odlična pesma. Slušao sam Davora i Mirnu i oni imaju baš lepu pesmu. Ako želiš da mi dušu okreješ. Uspeli smo i da podržimo Svetski dan borbe protiv SIDA, svi imamo mašnice, tako da verujem da će ljudi koji prate to prepoznati. Budući da je na nekoliko prethodnih festivala pobednička pesma bila balada, čini se da je mahom većina izvođača išlo na proverenu varijantu. Nema povratka na staro, to je moje pravilo. Pesma je balada i eto, prvi put idem sa nekom baladom na festival samostalno i mislim da je odlična prilika da pokažem šta znam i umem. Gde poljubim, on je ljubio. U baladama se više pažnje posveti tekstu, muzici i aranžmanu i onda ljudi više vole te neke setne pesme. Ja sam pobedio one godine sa pesmom Upali svetlo koju se sluša, naravno. Ali mnogo veći hit postala pesma od Džeja, koja je osvojila drugo mesto. Belo, sutra nosiš belo. Stručni žiri je od 25 numera izabrao 10 koje su se plasirale u finale, a neke od članova istog otkrili su nam utiske i kojim kriterijumima su se vodili. Sve je bitno, i pevanje, i scensko uopšte ponašanje. Ovo je mnogo nezahvalno. Pa zato što su kolege u pitanju i zato što verovatno će se, pa do duše i neće. I ovako ne znam ko je ljut na mene ako nije. Jako mi se sviđa i pesma, međutim vreme će pokazati zaista šta je od svega toga dobro i da li će nešto da ostane. Na kraju prve polufinalne večeri Saša Popović je bio više nego zadovoljan numerama i izvođačima koji su se predstavili. Ja sam zadovoljan organizacijom, zadovoljan sam zaista pesmama, kompozicijama, zadovoljan sam kako je ceo prenos tekao, bukvalno nismo imali ni jednu grešku, iako je ovo direktan prenos, uživo se peva. Budući da se ove večeri glasalo i SMS-om, sav prikupljeni novac raspoređen je podjednako u fondu Budi human. Svečanom otvaranju butika Global Fashion u hotelu Crown Plaza prisustvovala su neka od poznatih imena naše estrade. A šta im je sve tom prilikom zapalo za oko, kao i kako se inače snalaze u kupovini, saznaćete u prilogu koji sledi. Chanel, Halston, Gucci, Fiorucci, don't forget my Gucci, Fendi and Armani,
God, I miss Gianni. Otvaranju butika Global Fashion u hotelu Crown Plaza prisustvovale su mnogobrojne poznate ličnosti koje su iskoristile priliku da pronađu odgovarajuće komade garderobe. Fashionista. Zaista sam ponosan na to da eto imam drugara koji je otvorio jedan ovakav lep šop zaista za onu vrstu garderobe koja je vrlo retka i koju možemo da nabavljamo samo isključivo u inostranstvu, kao što su marke Discord, kao što je Philip Lane, Dolce & Gabbana, Gucci, Moncler i tako dalje i tako dalje. Vlasnik butika Ljuba Rajičević otkrio nam je šta sve potencijalni kupci mogu očekivati kada ih posete. Na srpsko tržište pokušavamo da donesemo na jedan multibrand shop koji gde ćemo se držati italijanskih cena, najsvežije, najnovije robe, gde će ljudi imati priliku da što manje putuju, a da sve to što postoji u Italiji, što naši dragi kupci kupuju u inostranstvu, pružimo im ovde uz pristojne italijanske cene. Planiramo jedan veliki projekat sa otvaranjem jednog velikog outleta, gde će to baš biti, da kažemo, jako popularno i za jedan srednji srpski stalež koji će moći tu da kupi kvalitetne stvari. Jašar Ahmedovski svratio je u butik kako bi upotpunio zimsku kolekciju svoje garderobe. Jer ja kupujem tako vrlo brzo, lako, znači nego ono, razmišljam šta imam već kući pa onda pravim neke kombinacije i tako. Zadnja ona linija, znači najnovija, uvijek je kod njega tu, tako da mogu da preporučim svima da dođu oni koji vole garderobu i firmirane stvari da dođu kod njega. Jašar nam je poverio u čemu se najlagodnije osjeća kada uživa u privatnosti svoga doma. A kući bade mantil, to mi je naj, onako kad ustanem bade mantil, onda se pije kapica i tako, doručak i to. Saša Popović strpljivo je razgledao izložene komade kako bi dobio ideju za neku od njegovih narednih emisija Narod pita. Ove naše pevačice, one se stvarno snalaze i kupuju garderobu na puno mesta i tako dalje, ali nekako za nas muškarce ovakvih mesta zaista ima malo i zato je ovo zaista jedan lepkotak. I mislim da je ovo zaista jedno mesto gde i moji drugari, prijatelji, pogotovo estrada može zaista da se oblači na jedan stvarno ekstravagantan način. Ivanu Đorđević zatekli smo u potrazi za atraktivnom haljinom koju bi ponela u emisiji Grand Magazine. Pa evo, ja sam pronašla ovu jednu crnu haljinu koja ima izrez pozad. Jako deluje da može da bude i napred. Za malo smelije. Može za Grand Magazine, ja nemam ta pravila. Kod mene za televiziju može sve, može i dekolte, može samo da se lepo osjećaš u tome. Poučeni primjerom velikih imena koja se oblače baš na ovom mestu, ne sumnjamo da ćete iskoristiti šansu i oprobati se u šopingu u Global Fashionu. Neda Ukraden imala je čast da kadrove spota za novu pesmu pod nazivom Nema, nema snimi u odajama Belog dvora. Kakva atmosfera je pratila snimanje kao i u kakvim odnosima je pevačica sa porodicom Karađorđević, vidjet ćete u minutima koji slede. Prisustvovali smo snimanju spota za novu pesmu Nede ukraden pod nazivom Nema nema, koju je pevačica ekranizovala u odajama Belog dvora. Pa ja sam, zahvaljujući svom humanitarnom radu i vezi sa Fondacijom Veliko srce i gospodinom Plavšićem, došla u kontakt sa našim ljubaznim domaćinima, odnosno njegovom kraljevstvom veličanstvu gospodinu Karađorđeviću. Imamo još ovaj drugi jedan prostor. Ovo je jedna od tih snimajućih prostorija. Kako bi se adekvatno zahvalila porodici Karađorđević, Neda je pripremila za njih mali poklončić. Ovo je moj poklon
našim domaćinima, njihovom kraljevstvom i visočanstvu, da se eto malo počaste, mislim, sitnica, ali eto lepa, mislim da je jedna lepa torta koja je i vrlo ukusna. Da bi spot bio na vrhunskom nivou, Neda se potrudila da oko sebe okupi odličnu ekipu. Imamo odlične igrače, dvoje sjajnih igrača, baletana, koji maksimalno lepo ovo plešu i dobro izgledaju. Ja, kao što vidite, sam zaista onako maksimalno datirana. Ljude, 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 mi se to, ljude, misli me za druge, kao je rodine jedno. Pitali smo pevačicu kada se njoj ljulja pod, kako sama kaže u deliću ove pesme. Ljulja mi se pod najčešće od umora, ali kad si ovako u nekom tom fazonu izlazaka, diskoteka, odnosno onoga ko voli ritam i koga ritam pokreće, onda ti se uvijek u tom ritmu nekako ljulja. Ja? Dva i dvadeset i dva, na tebe mislim ja, na dodir tvoga tijela. Neda je jedna od najkomentarisanijih učesnika popularnog televizijskog šoa, te smo je pitali koja joj je imitacija do sada bila najteža. A najteže je kad ste u muškom nekom liku, jer tu ne samo treba potrefiti facu, za face se pobrinu ovi maskeri, nego treba pevati, ako je pevačka numera, treba pevati iste intonacije, to je malo, znate, 4-5 tonova niže. Pevačica se uglavnom pronalazi u ulogama jakih žena koje ostavljaju svu svoju energiju na sceni. Šteta me je držati statično. To nekako uvijek mi je žao kad mi daju numeru u kojem ja se stojim i samo pevam. Na Balkanu nema mira ni tišine, ali sta, samo kraj tebe bih zaspala i smirila se ja. Ponosna baka poverila nam je da ne čeka specijalne prilike kako bi obradovala unučiće lepim darovima. Ja sam njima uvijek nekako Deda Mraz, tako nastavim da budem. I zaista kad nešto vidim lepo, simpatično, što mislim da oni mogu da ponesu i da obuku ili da se igraju, ja to kupim, ne gledam na dan i datum. Tako će biti uvijek dok sam ja sposobna. Novogodišnja euforija lagano je obuzima, te jedva čeka praznike kako bi uživala u prazničnim čarolijama. Za novu godinu se intenzivno spremamo tako što sam nakupovala toliko brdo dekoracije, što za lokal, što za kuću, jer ja obožavam da kitim jelku. Volim taj ugođaj doma u kome svetle i te kuglice i ta jelka u kojima se osjeća prisustvo nekih ljudi, nekih duša koje uživaju u tome svemu. Pevačica će novu godinu dočekati u radnoj atmosferi u Trogiru, a pre toga svakako nas očekuje izlazak njene nove pesme i spota za istu. Potrudili smo se da vam verodostojno prenesemo sve detalje vezane za poznate ličnosti koje su učestvovale u našoj današnjoj emisiji. Znam da nestrpljivo iščekujete sve vesti iz sveta show biznisa, te vam preporučujem da nas pratite i sutra. Do tada vam šaljem grandiozni pozdrav!